I nisam napravio zašto si mi za glupo zamjerila, a ti ćeš napraviti zato što sam to spomenuo. Zamisli te dvostruke aršine, zamisli ti kako ti razmišljaš. Znači, ja nisam tebi rekao, alo, degeneriku, jesi ti normalna? Šta si psihopata, šta ne smiješ ovako nekog zamoliti? A dozvoljavam da tebi dolazi neko na uho da ti priča, da ti ovo, da ti ono. Ja dozvoljavam da ti spominješ moj prijatelj ovaj, joj, pogodilo me od ovog, joj, pogodilo me od onog, joj, ovo izlaganje, joj, ono izlaganje. Ja ne smijem žvaku nekog pitati ili koliko je sati. To moramo rješavati takve stvari dok je vrijeme. Jel odnos gotovo, jabuka kad zatruli gotovo, crvi počnu izlaziti iz nje i bacaš. Ja sam vrlo, vrlo jasan u glavi svoje. Šta želim, u šta sam ušao, zbog čega, kako, sve, da li si ti? Da li si ti? Ako imaš potrebu da se raspravaš s nekim, da zaplačeš, da ovo, da ono, da nisi sigurna, da ti treba vremena, ja ću biti ovdje i čekat tebe. U tišini. Ću se skloniti od tebe i čekat onoliko vremena koliko ti bude potrebno. Da kažeš da, to je to. Bio sam spreman da te čekam da te ne dodirne mjesec i nešto dana. Bio sam spreman. Da, možda jesam u nekim momentima tražio to. Ili bio na Valentan, ili kreto. Ne, nisam čak ni na Valentan bio. Čak ni na Valentan, nemoj mi pogledavati, ja znam šta je na Valentnost. Ja nikad nisam došao na foru pa da te poljubim. Ja bi za obraz tuštino, dirnuo bi te za ruku, nešto bi napravio drugačije. Ti kad si odlučila si mene okrenula i ja sam se počeo njuškat s tobom i desilo se to što se desilo. Smo ja i ti u tom momentu osjetili da je to taj moment. Nemoj radit, ne, nisi najpametnija na svijetu, nisi. Nisi popila svu pamet svita, nisi. Jesi ti? Nisam ni ja, ali ja zato danas kad sam ono glupeto, ti i Đedović mi pričate, ja zjevno ko lu benzinu. Ko da udicu ću zagristi, ja kontam jebote, ovi su u pravu. Nisam se dobro izrazio, nisam dobro objasnio. Onda mi ti nešto kažeš, ja kažem u pravu si. Koliko puta sam ti za mjesec i pol dana došao i rekao da Lila izvini oprosti. Zagljuju te izvini oprosti. Ajde reci jedan primjer kad si rekla oprosti. Meni, direktno i striktno meni. Nijedno. Jesam. Ma ja ću ovdje jes govor. Za oba primjer. Ja tebe povrijedit ovdje neću. Za oba primjer. Ja tebe ovdje neću povrijedit, ali ti neću ni dozvolit. Koliko god ti je teška situacija, koliko god ti je teška situacija, da gaziš mene. Idemo zajedno pa ćemo gaziti sve što treba gaziti. Ti ne razumiješ moju situaciju, ja nisam bio. Razumijem ju, razumijem, ali ti ne možeš ponavljati 50 puta dnevno. Ne razumiješ koliko meni teško moju situaciju. Znaš šta sam ostavila? Idemo van da zapalim cigaretu. Jel idemo van da zapalim cigaretu? Išao sam. Šta, dramska pauza? Hoćeš izaći da zapalim cigaretu? Da ti kažem ili to, nemam ja snage sa 29 godina, više nemam za to. Ja uću s tobom dobar. Ja sam 28 rodin. Imam. Pa vi očito imaš. Imam. Očito imam. Imam, izaću iz ovog kao pobjednik. Vjeruj mi da hoću. Na koji način to misliš? Na svaki način. Kako misliš, u mom i tvom odnosu kao pobjednik? Ne, kao pobjednik kompletne situacije. Izaću, izdržat ću sve. Sve ću da podnesem. Evo i da me treći put ostaviš i odjebeš i pošalješ u pičku materiju. Ma ne, ej, ja tebe samo riječima, ja tebe riječima ostavljam, ti mene dijelima. To shvati. Ja tebe riječima, ali se ja iznerviram i ja tako u afektu reagiram. Razumiješ? A to mene povređuje. A mene ne povrijeđuju tvoja djela. Kad ja kažem, molim te, nemoj, pusti. Pusti, nek nastrlja čovjek ako treba govnjima, mi smo krivi, pusti. Ja moram odgovoriti. Moraš, jel te? Moraš, zašto? A zašto moraš? Da bi došlo do ovog loma cijelog danas kojeg je došlo. A zamisli da si prešutila, prošla Drina. Prošlo nizvodno, otišlo. Otišlo, ovako problem i njemu u glavi i on danas, ja rekao, on nju povrijedilo. Pitaj Marka, ako imalo razumiješ psihologiju ljudi, a praviš se pametna, njemu momku u tom stanju sada, u toj konfuziji, u toj povrijeđenosti, svaka tvoja reakcija ili kontrareakcija, čak i primanje na svađu ili lovljenje na suze ili bilo šta njemu znači. Ti kao da nikad nisi bila ostavljena, voljena, povrijeđena. Vidim, vidim, vidim. Jel ti veze s vezom nemaš? Ti nešto bubaš, biflaš nešto na pamet. Ti pojma nemaš u biti o ljudima i o ljudskoj psihi i o tome kako ljudi tumače. Šta si zapijen? Zato što se nervira. Vidim da se ti ne nerviraš. Ti nešto džabu ovo ono i počneš se smija. Danas su kljuknuli me nekom tabletom tamo kad sam bila na stolici, ne znam gdje sam. To super, jel želiš tablete da piješ razmijaš tako? Nikad nisam pila, neko mi je dao tabletu. Ti si jaka, ti možeš. Neko mi je dao tabletu usta dok sam
dok sam tamo, ne znam, ne znam kom je uguro. A zašto si se dovela u tu situaciju što sam ja rekao, prekinut ćemo, uzeo jaja, ispekao bi jaja, vratio si Zagreb. Miki, hoćeš ti da jedeš, a ja ovamo se raspadam, znaš, kao ideš ti da jedeš. A tebi ne bi napravio da jedeš? Ne bi, ne. Pa si zato išla na kraju sam te, na kraju sam te vidjela kako ždereš, jedeš dok nisi znao ni gdje sam ni šta sam. Aha. Da, sjedio si i jeo u izolaciji. Da, da. Da, da, je. Jo, koje fore glupo. Jeo si. Da, da, jeo, jeo, pa ti znaš kad ja jedem. Da, i u kojim situacijama jedem i ovih zadnjih mjesec dana. Ne vezi. Zašto jedem? Za cijelu godinu prošlu. I dok si jeo, ovo je posao. I dok si jeo. Za cijelu prošlu godinu, pa to sam ja znao, pa to je normalno. Ti si znao. Ja za cijelu prošlu godinu nisam pojeo toliko koliko sam pojeo ovih mjesec dana. Nisam. A ja sam ti donijela da i poslije jela imaš nešto i da zapališ. Ja za mjesec i po dana nisam pojeo toliko koliko sam pojeo ovih mjesec i po dana. Od živaca. Tako me okrenulo me na stres da jedem. Da sumanu to pijem, jedem, da ne znam šta radim. Ja ne znam šta ne, tebe je okrenulo da ništa ne jedeš. Da. A kako kad si se udebljala, šta te je okrenulo da se udebljaš? Jel si sumanu to jela iz neke stresne situacije? Ne. Ne? Ne. Ne, nema. Tu. Jela sam zbog hormonske terapije. Ne, ali dobro, pa to je neka stresna situacija, neke, pa zbog nečega. Pa to nije stres, to je bio lijek. E pa dobro, ali hoću ti reći, nešto, da, uvijek je nešto uzrok nečemu. Da, jedem ono, danas uzeo ispred izolacije i kažem, Mikil, jedem ono, jede ono mene. Ne znam šta se dešava, razumiješ me? Ne mogu se, prvi put u odnosu sa nekim da mi je naš ono situacija, neka svađa rasprava, okrenem i na smijeh i laganom. Ali vidim ja, Boga mi, iz dana u dan ti sve nagazila jače. Ti sve nagazila jače, ne daš ti, nisi, ti si uvijek u pravu, ti si iznad, tebi se ne smije reći. I ti si uvijek u pravu, i ti si iznad, i tebi se nikad ne smije reći. Ponovit ono što ti napraviš, ti zamjeriš nešto i to što si zamjerila, nek ti neko ponovi. Eto, pred svima, ovo ono, ko da sam ja donio iz Crikvenice, nešto što si ti meni rekla, ne znam. Da, zato što smatram da ne mora sve što ti i ja pričamo da bude transparentno. Ja smatram da trebaju neke stvari... Pa jel mi ovdje transparentno na vratima ili ovdje? Nije uvijek, ako ti kažem sa strane nešto. Ali ne, ti voliš. Ovdje nema sa strane. A ti voliš da se priča o tome kako sam ja ljubomorna. Ovdje nema sunce sa strane. Ti voli, mene pojao reality. Ja ovdje živim život, mene zavole baš za reality. Na šta je sa strane, kod hotela, kod roleta, uvijek na bubicu? Meni da je reality, ja bi ovdje na svaki komentar skakala i branila se. Da je reality. Nemam pravo da se branim. Sve što su ljudi do sad rekli pravo. Što si danas imala potrebu da se branim? Što si kad je Dejan izlagao imala potrebu da pričaš? Pa zato što smatram da nisam s njim obavila razgovor na pravi način i trebalo je doći do toga i neće više doći nikada do toga. Do tog suočavanja i takve priče. Što stalno plačeš, kogod nešto, Mensur komentira plač, Mića komentira plač. Ja shvaćam da si povrijeđena. Znam da ti ljubavi teško, ali onda mi reci, onda mi se nemoj postavljat kao mangup i govorit ja sam jača od svih, ja sam jača, ja ću jače. Pa trudim se i biću. Nemoj se trudit, ne. Izaći ću jako, zato zašto me ubijaš psihički ti. Ne trebaš se trudit, trebaš reći, vidi, molim te, daj neke situacije, ovo ono, nemoj me, poslušaj me. Ali ja tebi kad kažem da mi je teško, ti meni kažeš... Ali ženo, baš zato što vidim... Ako ti je teško, ja ću se skloniti, ti idi riješi svoje. Ali baš zato što vidim da si slaba i da nisi jaka, ti kažem, ne ulazi u priču. Ne ulazi u priču. Pa poslušaj me onda. Dobro. Pa zamisli, ja idem ranjenom nogom, idu trojica, ja kažem, sad ću ih prebiti, Dalila, ti kažeš, aj prebij, dokaži mi da si dalje jaka. Dobro. Evo, pogriješila ja sam ne mogu, i danas. Ja prvi put, evo, tri puta sam prvi ti se put do sad sam izvinila. Se izvinila sam ti se za Sandru Rješić, izvinila sam ti se za ono što sam spomenula, vidjet ćete kakav je Dejan. Evo, sad ti se izvinjala svima za danas. Svima si se izvinila, samo meni nikad nisi. Kako nisam, došla sam ti na dvosjedu, rekla u pravu si, pogriješila sam. Za koga, za nekog drugog? Pa za te situacije koje si ti rekao da sam evo, pogriješila. Evo, jesi išta danas pogriješila ti? Evo, ja jesam. Ja jesam, nisam našla evo, jesam pogriješila to što sam dozvolila da pričam. Evo, pogriješila sam. Neću sebi dozvoliti to više nikad. Ja prvi put imam susrećen... Pa evo, ni to ti ne odgovara što kažem. Šta hoćeš? Ja se hoćeš? Prvi put susrećam s nekim ko ne može, ko nije. Ti si očito otupila da tebi muškarac bilo koju sugestiju da ili bi... Ti imaš osjećaj manje vrijednosti ako tebi muškarac u odnosu kaže ej, nemoj curo nešto. Ej, nemoj, mislim da to nije dobro za tebe. Aj, udri sve! Udri, rekao sam ti komentiranje ono drugih odnosa, pa neko ponašanje, pa zamjerio sam ti ja ples na stolu i pjevanje. Zašto? Zato što meni smeta, pa i meni puno srce da te vidim da igraš i pjevaš i plešeš. Ali ne u toj situaciji. Ne izgleda dobro i ti nisi svjesna te situacije. A izgleda dobro kad pokušavaš da imamo seks.
Jel to izgleda dobro? Ali to je nešto što se vrlo vjerojatno ne može obuzdati. Pa što se prepustiš tome? Do zadnjeg momenta. Što se prepustiš? Zato što se ne možemo suzdržati. A plesa od stola se može čovjek suzdržati. U tim situacijama. Ja ti kažem svaki put nešto što znači za tebe, kao što ti kažeš za mene, nemoj Filipe izlazit, nemoj Filipe lupat, nemoj Filipe pit alkohol. Ja kažem, dobro, neću večeras pit alkohol. Dobro, neću lupat, dobro, neću izaći van kapije. Dobro, i ti meni kažeš, nemoj s ovim, ja ne pričam s tim ljudima više. Ja ti jučer kažem, nemoj se dovoditi u situaciju da se raspravljaš sa Stefanom, dečko iznosi svoje mišljenje, može se krivo protumačiti, ja ću s kim oći. Evo, dobro, ja kažem, jel oćeš, ti kažeš oću. Izvrijeđao me, nisam mu ništa rekao. I ti kažeš oću i oću. Ali nisam večeras! E, kasno Marko na Kosovo. Sad je kasno, jel? Još šta hoćeš ti, ne razumijem? Poslije te situacije, ne znam. Evo, ne znam. Pa ne znaš. Ne znam. Pa ne znaš, to je činjenica. To je surova realnost da ti ne znaš šta hoćeš. Znam ja šta ja hoću. A ja znam šta hoću. Znam ja šta. Znaš, a ti ne znaš šta hoću. Kako ja znam šta hoću s tobom? A u razgovoru s tobom? I tome. Evo, ja bi najrađe sad, evo jedno drugom da damo ruku i da budemo ovdje u vezi 8 mjeseci da ne pričamo. Ne pričamo, mi smo u vezi, sve radimo, ali ne pričamo. Stvarno. Pa mi ne možemo se sastaviti sa pričom. Mi se ne možemo dogovoriti, ni jednom se nismo mogli dogovoriti kad dođemo u ovu kuću da se ne posvađamo. Zbog koga? Samo zbog mene. Ne, nego zbog oboje. Zbog oboje? Ne, ja sam znači, kriv. Ni ti ne, ja čak ne. On govori da sam ja kriv. Sve sam ja kriv. Ne, ja sam za sve kriv. Pa ti bi volio ja sam sve kriv. Ti želiš da budeš kriv. Ja sam kriv. Nije ona kriva, ja sam ne kriv. Ne možeš, strahuješ od toga da budeš kriv. Da, ovo što ti je Mića rekao. Da. Ko? Trebaš da staneš šta je za rekao, mene, Mića? Ako si izabrao da ja strahujem da budem kriv. Da. Pa druže moj, znaš ti šta sam ja u životu radio i ovdje, šta sam radio i šta radim i ove. Nećeš biti kriv. Za šta strahujem? Nećeš biti kriv, nisi kriv. Pa ja da strahujem, ja bi šutio i pokunio bi se to više. Šta hoćeš, da budeš kriv? Mene boli kurac za krivicu, meni je bitno da imam dobar odnos s tobom. Da sam u vezi s tobom i da imam dobru komunikaciju s tobom. A ne, hoću biti kriv ili neću. Nek me povuče za jaja svako ko misli da sam kriv. Ja hoću da budem s tobom, da funkcioniram s tobom. Meni je žao ovog momka. Krivi smo oboje. Ma nisam kriva. Ma nisam kriva za neke situacije. Ma ja sam davnih dana rekao. Dopustila neke stvari. Ja sam davnih dana Dalila rekao i za stolom i ovako. Da u nekim momentima mi ga je žao. U nekim momentima ga ne razumijem. U nekim momentima mi je nebulozan. U nekim momentima se bojim šta je sljedeći njegov postupak. Kako se razvija situacija, tako se promijene mog razmišljanja o cijeloj situaciji vezanog za njega. Dešava u glavi. Ali vezano za tebe, ja ostajem pri onome što sam rekao onda. Ja ostajem pri onome što sam rekao svaki dan. Mene da boli kura, šta ja pričam ovdje s tobom, sad tako priča mi se. Ili mi je stalo da razgovaram s tobom, stalo mi je do tebe nešto, pa ja bi tebi rekao, sestru, izvini, ne slažemo se, doviđenja. Što bi ja razbio glavu, pa rekao sam ti u bijesu, u afektu, u nervozi. U bijesu ćeš ti mene svaki put tako da ostaviš, tako bi napolju sutra bilo, jel? Mi se pokačimo i ti kao, slušaj ti, mi smo završili, pokupiš, izađeš iz stana, i što ja ostanem u stanu, kao, mi tamo ne opa, izađem i ja iz stana. Ali kako sam ti rekao, završili smo, ali kako, na koji način, gdje si ti počneš vikati i derat na mene zato što ja nešto kažem što si ti rekla minut prije, i onda krene ona, ide ona, ovako krene. Vidi ga, vidi ovo. Šta vidi? Joj, ide ona, okrene mi leđa i krene. Jo, kao je onda, materaj se u pičku materinu. Ako ćeš tako. Da. Kao Miki.